Pre dva meseca je jedno obično, neobično mesto potpuno je opčinilo našeg Batu Ilića. On se tada zaljubio i vratio na isto mesto. Bato, kako je ponovo videti staru ljubav? Da vidimo. Pozdrav. Ne mogu da se načudim. Pre dva meseca sam bio ovde i tada sam pronašao novu ljubav. I rekao sam vam da ću ja uvek biti tu, ali da će ta ljubav da nestane. Da nije do mene, nego do nje. I evo, posle dva meseca, ta velika moja ljubav je nestala. Reka Ropot na suvoj planini odjednom krene da izvire i da teče, i tako teče dva meseca, a obično to se desi negde početkom maja, krajem aprila, i evo, sredinom jula potpuno je nestala. Nestala je ta moja velika ljubav. A pogledajte samo kako to sada izgleda, a kako je sve to izgledalo pre samo dva meseca kada sam se zaljubio u ovu reku Ropot, kada se ona pojavila. Ropot, izvor s proleća rana, jak i silan, pa razdvaja stenu, snagu gubi posle Petrovdana kad sva voda presahne u njemu. I to tako traji od proleća do Petrovdana, bude vode, i onda je sve suvo. Ropot se prostire na dužini od nekih kilometar, ali na toj dužini imamo 7-8 sklapova vodopada od 3-4-7 metara. Imamo puno vrtača i vrlo je interesantno. Jako traje svega 2-3 meseca, to je prava atrakcija za sve ljubitelje prirode i ovih voda. Eto, tako je bilo. A sada od moje ljubavi ostali su samo ovi krateri, suvi krateri. I ono što ja jedino mogu da učinim, da maja sledeće godine ili aprila dođem ponovo ovde i budite ubeđeni, moja ljubav ponovo će se pojaviti. Ponovo će se reka Ropot pojaviti sledeće godine, tamo krajem aprila, početkom maja. Prirodni fenomen ovde na suvoj planini. Niko ne zna zašto je to tako. Kažu da se voda nakupi preko zime u nekim podzemnim rezervoarima, i onda, kao po principu spojenih sudova, krene jednom i dok ima u tom rezervoaru vode, ona teče. Prelepa je kad ima vode. Ovako deluje mnogo tužno. Ali eto, treba zbog ovog fenomena doći ovde na suvu planinu. Pozdravljam vas. Sledeće godine ponovo tražimo ovu moju ljubav. Možemo i zajedno. Pozdrav.